Da heroji ne postoje samo na filmu i u stripovima javnosti Srbije dokazao je Vojislav Marković. Zahvaljujući njegovoj munjevitoj hrabroj reakciji i velikom srcu, spašen je jedan mladi ljudski život. Pa negde oko 15 časova nailazio sam na Plavi most i u daljini sam video jedno 80 metara jedan putnički auto na mojoj desnoj saobraćajnoj trasi koji je imao upaljen desni pokazivač pravca i gospodin je razgovarao na telefon, nešto je pričao. Ja sam iz prve pomislio možda je u kvaru i me već pokazivao da ga obiđem. Međutim, ono što je Vojislav video nekoliko sekundi kasnije, sledilo mu je krv u žilama. Ja sam video devojku sa druge strane ograde, licem okrenuta ka autoputu dole da hoće verovatno da nešto uradi. Nisam mnogo razmišljao i sva sreća, stao sam odmah na spam nje, nije me video, ona mi je bila okrenuta leđima. Ja sam pritisnuo ručnu, uključio sam nju i upalio sva četiri pokazivača pravca i nisam mnogo razmišljao, nego sam otvorio sva vrata i preskočio sam jednu zaštitnu ogradu između saobraćajne trake i pešačkog puta koji je se protezao duž celog mosta i već sam je uhvatio preko sredine, a ruka je leva već krenula dole. Tako da sam je stegao i držao kod sebe, znam da nisam mogao da je ispustim i u taj par sam se okrenuo. Putnici iz autobusa su izišli da gledaju šta se dešava i jednom sam momku rekao, molim te dođi kod mene vamo da je izvučemo i on je uhvatio za noge i tako smo je prebacili. Mlada devojka je u momentu spasavanja bila u stanju šoka. Ona je bila malo onako, što kaže, uplakana, rekla je sam meni pusti me, što me ne pusti, kaže sve me boli, sa šta je boli, zbog čega. Ja, u taj par policija je došla kod mene, ja sam ja rekao izvolite, to je ta devojka. Oni su od mene uzeli podatke moje, registarski broj voza, kaže vi možete sad da idete i tako, to je to. Po povratku u autobus putnici su aplaudirali i čestitali vozaču na iskazanoj hrabrosti. Sada, kako je sam rekao, osjeća veliko olakšanje što se sve dobro završilo. Savest mu, kaže Vojislav, ne bi dozvolila da postupi drugačije u toj situaciji.